Gamescomu 2018. najveći domaćin, jel da? Mogli bi se reći. Domaćin je onda na Gamescomu 2017. Sad ćemo da nađemo, znate koga? Prvo ćemo da nađemo Vato Haseka i Ekipu, a onda ćemo da nađemo Proku. Naći ćemo i se dešava neko nebitno takmičenje domaćini moji. Ne znam što da kažem, ali malo stariji ljudi su se ovdje okupili u podrumu i tapšu jedni drugima, ne znam zašto i dalje, ajde probajte, probat ćemo zajedno da provalimo o čemu se radi. Napustit ćemo ovo mjesto, bole me oči. Ovdje se dešava sanje, ovo je the real fucking shit, pogledajte ovo. Ovdje se cepa lol, ovdje se cepa marshmallow, ovdje se cepa, mislim ne cepa se, pokušava se, ne se cepa, Shadow of the Colossus novi jebot. Ali znate ko ima svoj ogromni stage, čak hologram? Pa šta bi drugo imalo hologrami, najveći stage u ovoj prostoriji, kad postoji Clash Royale i smučio mi se život, cepaju ga ljudi baš onako opušteno. Vidite li hologram? Da li vidite jebeni hologram? Ovdje je premali prosječan uzrast. Za mene, neko će me izbaciti i dobit ću papir. A, vidite koga sam našao. Čekaj, ne vidite, moram se približiti malo. Go and fuck yourself. Go and fucking crawl in a dirty, dank little hole where you fucking come from, you dirty... Bang, cile. O, evo ga Animan. Znači, evo ga Animan. Brate moj! Malo čvaraka, molim te. Ne mogu, brate. Pred svima domaćinite. Domaćinski, evo mlada dama. Malo čvaraka. Joj, ne mogu. Brzo, jedan čvarak, ajde. Ne bi ovo bila Srbija, da nema ovoga. Jeste vidjeli u životu veći snajper od ovoga. Idemo da vidimo izgleda. Fun fact vitrile. Da li ste znali da je Srbija druga u svijetu po količini oružja po stanovniku? I onda biste pomislili kao pa kako to jebate, ja nemam ni jednu pušku u sebe, a prvi su u Ameriku imaju 3 puške po stanovniku, ali pogrešili biste zato što, recite mi jednog dedu koji nema pušku kod kuće, barem onu pušku za lov, to ti kažem, svaki deda kod nas, to je kod nas normalno, svaki deda kod nas što je potpuno okej, ima pušku za lov i nikomu neće uzeti, znači, uzet će pušku samo preko njega mrtvog. Hoćeš da stvarno? Neću, ne mogu malo. Nešto sam bolestan. Ne, bolestan sam nešto. Dobro, to je legitimno izgled. Jedno pitanje, u stvari 2 pitanja. Kako ti se čini ovaj Gamescom u odnosu na prošle? Dosta bolje, dosta bolje. Dosta, ja isto mislim, dosta ljudi više se zanima te stvari. Najgori skin? Da. A dobra, a koji je onda najseksi skin, to sigurno možeš? Meni je onaj, kako se zove, First Class, AK-47, totalno zelen, stabilan. Da, čuj se domaćin. Au, jebem ti sestru, šta je ovo? Ovo je domaćin moj skuplje od mog stana. Pazi, ovo je ram koji svetli, ovo tu je ram koji bukvalno svetli. Ovo ovdje ne znam šta je to domaćin, ovo je procesor koji je zakačen za, može da se uđe kako da viš. Okej. Znači, to je procesor koji je zakačen za neku vrstu hlađenja. Da, jebate, vidite ovdje napajanje sa spoljašnje strane. Ne mogu da provalim da li je ovo grafička ili šta. Da li ste ikada vidjeli ovako veliku šodu? Drugo pitanje, Hakina, za tebe, šta misliš o Katarini? Nije se baš najbolje ispostavila ovdje za League of Legends? Mislim da je celokupni utisak ove partije da je Milica bolja od Katarine. U svakom slučaju mislim da je Katarina onako malo disrespekti. Ne znam šta pričaju sad, ali samo ću otići. Gledajte koliko je blizu. Da li će nas pogledati? Šta mislite? Da li će nas pogledati? Stajat ću ovdje dok me ne pogleda, ovako ću stajati, gledaj što vidim. Stajat ću u ovom čošku dok me jebeno ne pogleda, s izbožim čvarcima. 4 to 6 days later.
6 more days later. The next morning. Previše fokusiram da bi me pogledao. Trajno odstup cringe 2017, nova kompilacija, seksi bulja 18+. Swordplay na Gamescomu, ljudi se mačju srednjovekovnim mačevima. I to je cool. Šta da kažem, a da ne zaplačem. Reci svoj Instagram ili YouTube bilo šta. Instagram je Marko Donja Crta Golubovica C. Reci mi samo šta je bilo sa ovim imijem, šta, gde, jel ga vidimo mi uopšte? Ja ga ne vidim, nosim... Ne, prvo obezbeđenje su bile oko njega, svi su bili oko njega, iznervirao se, udjela tamo po stolu, ne znam, i otišao sad. Pušio balona. Šta je uradio? Pušio balona. Šta je pušio? Pušio balona. Bušio je balone, što? Nema ga sad. Govori mi šta radiš, jebote, bušiš balone, plašiš ljude, jel... Hvala ti puno, pogledajte domaćini, to je pravi domaćin, hvala ti puno. Hvala vam puno. Nego šta se da pitam, ko bi a s kim se potukao Vanim? S nekim likom. Sa Stefanom. Ko je Stefan? Muđa? U obezbeđenju. Stefan u obezbeđenju? Da, nemam pojma, tako sam čuo. Vanim je došao, potukao se sa obezbeđenja. On je pokušao da uđe, njega ga su gurali. Ko? Ne znam da je valjda iz obezbeđenja. Nisu ga prepoznali, kako su mogli Vanimija? Hvala, uzmi još jedan. I na kraju je posle došao ovdje i vratio se da se potuče i vratio se ponovo i sad je ponovo tamo. Čekaj, zato ova ograda ovdje stoji? Pa ne, ograda je bila juče, samo zato što... Čekaj, mi ne možemo da uđemo uopšte tamo? Ne možemo, samo VIP. Nikad? Kako se dobija? Moramo da nabavimo VIP nekako, inače ovo sve propada. Inače rip perino. Čvarak, običan čvarak. Reci svoj Instagram ili predstavi se nekako. Čuj se domaćine. Sad mi reci, koja je ti omiljena igrica? Igrica? Clash Royale. Mogu YouTube kanal. Može YouTube kanal. Imam ja isto. I ti reci. MixH. MixH. Svi follow isto kanal. Čekajte, Luka Games, LDBG. Čuli ste domaćini, sad ćemo sačekamo jebenog Vanimija, ne znam zašto ga nema i dalje. Koja Petra bolje peva? Vanimijeva Petra ili Bakina Petra? Bakina. Ja isto mislim Bakina Petra. Pa ona i jeste, ona je bila u muzičkim školama i tako to. Jeste, ona se bavi pevanjem. I Baka isto bio u muzičkim, Da, znaš. brate. Reci mi, brate moj, ko bolje peva? Bakina Petra ili Vanimijeva Petra? Bakina Petra. Bakina Petra, a ko bi dobio u 1 na 1 fight? Baka ili Vanimija? Jebi ga sad. Reci svoj Instagram, shoutoutuj se malo. Ivan Donja Crta Bogdanović, svi follow, ajde. To, jeste čuli domaćini, svi follow. Balkanske parodije. Ili imaš YouTube kanal? Da, pa to je YouTube kanal, Balkanske parodije? Da. Evo, shoutout za Balkanske parodije. Reci mi, brate moj, još, ko bolje peva? Bakina Petra ili Vanimijeva Petra? To je zabavno pitanje. Bakina. Bakina, ja isto mislim. Ti omiljena igrica? Ne igram igrice. Ne igra igrice, a ti samo praviš dramu, da? Bako, brate moj, odmah kvarak. Jeste bre. Bako! Dali! Baka, brat moj, opet nije uzor šarak. Pravo domaćice moje, hoću da stvarati. Reci mi, koji ti omiljeni YouTuber? Rile? Ovo sam najviše puta danas čuo. I reci mi, ko bolje peva? Petra Bakina ili Petra Vanimijeva? Petra Bakina. A ko je bolji? Petra Bakina u svakom slučaju? Da. Jeste čuli domaćini? Jesi čuo Bako? Bako, brate moj. Opet ti, brate. Dok ne odliš Neću čvarki na sveme. Bako. Imaš vremena za to? Senija, prebiću ti dečko ako ne prestaje da je mrači u piću. Ajde sledeći. Vidimo se, Bako. Reci mi, ko bolje peva? Bakina Petra ili Vanimijeva Petra? Bakina Ja Petra najviše. Ja isto to mislim. I reci mi, koja ti je omiljena igrica? Omiljena igrica, brate, Borda. Dobro, a koja je najbolja riba u lovu? Najbolja riba u lovu. Miss Ford. Sara. Jeste, Miss Ford. Ne, ja, debela Saki, da. Ili, kako se zove? Ja. A ne, ko si ti u lovu? Kako ko sam? Pa rekla si da si ti najbolja riba u lovu. Jes. Koja? Pa vidi kako je. Dobro, upravo se. Što je naše? Da, recimo će svoj shoutout. Shoutout Darija Donja Crta, stoji svi zapeti. Dve donje crte, Sara sa 2, na kraju 2 te i dve donje crte. Ako ste to razumeli, svaka vam čast. Evo ga story. Vidimo story. Šta kaže story? Gamecon jebem li vam familijom. A dalje. Šta kaže? Likovi iz obezbeđenja Gamecon jebem li vam
porijeklo, čitavu familiju da vam jebem. Pogotovo onom debelom krmku njenom posebno komplet familiju koji nas je ko fol pokušao napasti na rastu muda sa 4 likova. Jebam ti, jebem majku večeras. Reci mi samo, znaš što se desilo sa Vanimom? Nemam pojma, sad sam čuo da su ga nešto izbacili. Zna neko vaš? Nisu ga oni izbacili. Šta si vidio? Na Instagramu. Neće se slikaš. Dobro. Ne mora, kasnije, dobro. Pa ništa, ja sam čuo da se potupo sa nekim opet. Sa Stefanom se potupo iz obezbeđenja Genpa. Tuko se sa obezbeđenjem, izbacili ga napolje, on se kao ispovraćao i otišao kući. Što misliš? Možda malo i očekivano. A da, Vanimi stalno pravi takav sranje domaći. Dobro, a zašto se tuko? Šta kažeš? Zašto se tuko? Pa ne znam, tuko se zato što... Gle, Deadpool, jebote. Tuko se zato što... Šta kažeš? Sad ćemo. Tuko se zato što... Ne znam, nisu htjeli da mu daju kao da uđe u lik. I onda se lik potupa, šta bi drugo radio Vanimi? A realno boje da je došao na Gamescom. Pa da, došao je on, ali ga nisu... Da, on je ovdje došao. A ne, došao je na Gamescom. Otišao kući čovjek. Eto, domaćini, i onda došao kao baka nešto da uleti, da se potpisuje. Hvala. Ušao baka kao nešto da reši stvar, ali ništa nije bilo. Baka je bio tu od glave koji kako mu nije. Moramo da mu nudimo dok ne osjeća. Neću! Moj žit kad umre majka. Ne, ja sam probao. Bako, pogledaj koliko ljudi hoće da probaš čvarak. Tebi i njega. Ko hoće da baka proba čvarak? Ja. Rekli su svi da hoće. Otrovan je 100%, ja to proverim. Krajder. Ja ne mogu da verujem, ja stvarno domaćini ne mogu da verujem. Vratit ćemo se po Bako, čuješ Bako? Ajde, zakmi. A šta kucaš? Rila YouTube. Ja kucaš Rila YouTube. To. Može malo čvaraka? Na brzak? Dobro, ajde vidim. Reci mi ti, ko je bolja Petra? Bakina Petra ili Vanimijeva Petra? Brate, što se mene tiče, ja mogu obe. Imamo The Playa ovdje. Ne, reci mi, koja bolje peva? Pa ova Bakina možda kad je... Jeste, ja se isto slažem. A reci mi sad ovo, koja ti je omiljena igrica? Lol, brate. A koja je najbolja riba u lovu? Evo, ovo je malo zabar. Šta? Shadow Play je najbolji rekorder. Ne rekorder, bre, najbolja riba u lovu. Ari, brate. Ari, ja sam mislio da ćeš kažeš Urgot, ali dobro. Reci samo svoj Instagram, šta Evo mi najbolja riba. Dunja crta Ljotić. Ljotić. Udiš samo brzo, nema pitanja uopće. Švarc? Da, švarc. Šta će? Kako ti misliš šta će? Švarc. Nudim ljude, uzmi švarc, ajde, ne treba. Koja je najbolja riba u lovu? Najbolja riba u lovu? Urgot se ne računa. Šta? Urgot se ne računa. Tarik. No komu, ili jesu, uzmiš jedan čarak, samo ne treba. Ne, reci svoj Instagram, shoutout ili YouTube, bilo šta. Ili nešto in-game name. In-game name risu, Instagram, @simićešvazda. Eto, hvala ti. Još jedan. Pa moram na kameri. Dobro. Recite mi, jel pratite LOL možda? Ne. Jel pratite neku igricu? Koja vam je omiljena igrica? Really, nije? A vi u stvari, vi ste sa, je ovo Asus? Ne. Nego? Pogrešio. Kako? Pogrešio. Ovo je Marvo. Ovo je Margo? Marvo. Marvo. Hoćete kažete par reči o Marvu ili... Neće. Moramo da stigne, ovo je. Ana! Elena Raš, može intervju jedan, 2 pitanja. Ali moraš da uzmeš čvarak prvo. Brzo. Dobro, onda 2 pitanja, dođi vamo. Prvo uzmi čvarak. Nećeš uzmeti čvarak. Dobro, sve jedno. Koja je najbolja riba u lovu? Šta? Koja je najbolja riba u lovu? Mislim da razumem. Znači Urgot. Imaš omiljenu čvarak, takvu? brate moj, snimam. Baby Dragon. Uzmi jedan čvarak. Baby Dragon, bravo. Meni je Baby brate Dragon moj, odličan gaj. Još jedno pitanje za tebe. Imamo spisak ljudi koji nisu uzeli čvarak. Imaš više dekova, koliko ima Majki, u ako areni? nećeš završiš na spisak, Ili imate moraš uzmeš. 3 deka ili 5? Brate moj. Pa, to zavisi od levela. Ništa, idemo na spisak. Ipak voli spisak. Na spisak ide dek. Imaš 5. Da li ćeš
brate moj, da izduš ovaj čvarak ovdje? Naravno da neću. Zašto? Brate, dosta mi čvaraka, ceo život ih jedem, ono kao klinac, ono dete. Koja je najbolja riba u lolu? U čemu? U lolu, kao čempion. Druži, ja ribe shvatam uživo, a ne na igricama. Pre intervjua svako je bordi čvarak, može jedan čvarak? Ne bih. Kako ti se čini ovaj Gamescom u odnosu na prošle godine? Mnogo bolji, mnogo. Jeste, da, ima više mase i ovi štandovi su mnogo bolji, ima više izlagača, tako da. Jeste, masa je mama. I recimo sam još jednu stvar, koji je najseksipilniji lik u ovom? Nije Gragas. Ezreal. Ezreal. Ne, Tarik Hvala je. puno. Hvala puno. Čvarak za početak. Čvarak. Dobro. Koji je to cosplay? To je Angel. Koji je to? Angel. Angel? Iz Digimona! Digimon! A da, to samo OG ljudi koji baš dugo igraju, da. Igrice znaju dobro. Imam jedno pitanje, ko bolje peva? Bakina, Petra ili Vanimijeva? Bakina, Petra. Sve jedno. Bakina. Bakina, dobili su Baku. Baka vodi, jel da, 10:0 Baka vodi. Dobro, i još jedno pitanje, koji je najbolja riba u lovu? Reci bilo šta, reci Luda. Kakva su to sortima? Rabija Bobka. Ne, ali u lolu, koja je najbolja? Čekaj, trči mi čvarci. Imaš neki Instagram, neki shoutout, da se shoutoutuješ Facebook, YouTube, bilo šta? Da, imam Miss Andrea Dolores. Kako? Miss Andrea Dolores. Čuvaj se domaćini, svi follow, ajde. Čvarci! Stvarno ne mogu da verujem, ko još neće uzem čvarak. Reci mi par stvari, pridrži mi, ti mi pridržiš čvarak, samo mi pridržiš čvarka, da. Da uzmeš čvarak ili dobro, pošto nećemo čvarak, onda, koji ti odmijene igra? Sims? Da. Htio sam ti pita nešto vezano za lovu, važno. Koja je najbolja riba u lovu? Miss Fortune. Miss Fortune? Dobili ste da si 7 Miss Fortuna, tako da Miss Fortune i domaćini sad ubedljivi pobedu. To je to, da intervjuo sam sa to, hvala. Mogu da kažem? Da, ajde. Eksi su mi načere. I može da sada kaže svi follow Rileta na YouTube. Svi follow Rileta, danskog naočara, brate, mili vidite. Pogledaj ovo, a majica? Bravo. Si naočar, o čemu pričate? Ajde, ko će da ovaj intervju? Hoću ja. Pogledaj kapu. Ti ćeš prvi. Brate moj, prvo se predstavi domaćinima. Ja sam Nikola. Ja ću 15 godina i živim u Beogradu. Super, samo mi reci, bićete svi, sačekaj, pojedinačno. Reci mi svoj Instagram ili YouTube i nešto, shoutoutuj se. Arbinja, _N, svi da zapratite odmah, najlepši dečko na Balkanu. Imam, brate, 699 praćioca, treba još 700, tako da mogu... Znači, to lagano, nema... Ako bude 700, ti smuvaću. Šta ćeš raditi? Smuvaću. Smuvaću 700? Smislimo. Snimi kako namigujem. Ajde, idemo tamo, pa čekaj, tek sam ušao ovdje, sad čekaj. Ajde, idi ti, sad ću ja da dođem. Šta treba? Brate moj, reci mi koja ti je omiljena igrica. Kaka si, prekinuo mi je se. Ajde, nastavljamo. Omiljena igrica, LOL. Dobro, koji je najseksi riba u LOL-u? Najseksi riba, pa brate, Katarina. Katarina? Znaš da sam sad pričao s jednom pravom Katarinom samo dole. A gdje je Bečer? Gdje je Katarina? Ne dole. Ajde, vidimo se. Hoće daš intervju, šta kažeš? Brate moj, hoćeš intervju da daš? Koja je najseksipilnija devojka u LoL? Ne mora bude ni devojka, može i urba. Pazi, ne igram u LoL, tako da ne... Nema veze, znaš, valjda. Reci u Minecraftu. Ne znam, u Minecraftu. Brate, imaju oni, brate, skinovi, ono top 5 sexiest skins. Ima, brate, znaš da ima video na YouTube, brate. Imaš ti? Nemam ja, ali ima, brate, video toga, o tome. Svaki čas. Dobro, znači, najseksi riba u Minecraftu je konj. Recimo isto. Znaš ono... Znaš šta mi raduje? Onom kostura bi razvalio. Hvala ti puno. I reći samo svoj Instagram da dobiješ shoutout. Dobro, nemoj ono da zameniš kao... U najvećem backstage-ova domaćini. Pazite ovo, u kom su mi jebenom backstage-u, ovo je strašno. Ovo je strašno. Bako, popušio si ga u odnosu da... Brate moj, prvo uzmi jedan čvarak za kameru. Mogu da uzmem bez kamere čvarak, brate? Ne. A može jedno i drugo, da. Ajde ti sve. Reci mi samo prvo shoutout Instagram. Ili YouTube ili bilo šta. Znaš šta priča? Molim, ja ću se pričati.
neki shoutout. Malo je game mikrofon, pazi ovako. Možete nas naći na Arthur Feed i tu i tamo. I Facebook, Instagram, možete vidjeti tako ove gej slike. Ono je... To je Metnem. Super, to je Metnem. Gdje ćemo Obavezno follow domaći. Gdje ćemo da metnemo, to nemam pojma. To ćemo poslije pitamo devojku već. Ana, gdje ćemo ti metnemo? Šta je ona sugestivna slika tamo iznad... Sugestivna slika, to je gdje? Iznad barda, da, šta je to? To je Kate Bildo. Također je slika použena iz jedne igrice. Izgleda pomalo nešto veće. I to je. Sugestivna slika. Prodajemo sliku vagine 300 kinti, znači možete poručiti kod nas. Jesi rekao gde? Preko čega se? Arthur Feed, kao Midor Feed, samo se zove Arthur Feed. Arthur Feed. Arthur Feed, kao Midor Feed. Arthur Feed na Instagramu. Da, odlično, pored tvoja malo glupa. Nije glupo šta, ja sam glupo. Zapratite Arthur Feed na Instagramu, obojica smo glupi. Obojica smo glupi i mnogo je cool biti glupi. Pošto smo već kod Lola, imam pitanje, koja je najbolja riba u Lolu? Koja je najbolja riba u Lolu? Urgut riba. To su teo kažem da se Urgut ne važi. Ne važi se samo... može... Znaš koja je najbolja riba, brate, u Lolu? Bard. Ne, Ulted Fizzle. Ja... Sviđa mi se. Eto, domaćini zapratite, rekli smo... Čekaj, ako ne gleda moja devojka, ja bi zveknuo, brate, Soraku. Ne, Soraku iskreno, ali bar da bi ja baš onako ubrao. Eto, to je to, domaćini zapratite Arthur Feed na Instagramu, da, i na Facebooku. I zapratite i njega isto. Ja sam Rile, da. Ja sam isto. Eto,